Hoćemo net. Pa hajde. Nismo nikad u neto bili. Hajde vidimo šta ima. Ako ne bude ni tvoje kafe, otići mi je Reve usput. Imaju Lidl kafe, a? Pa ne ima nekog izbora ni tamo. Prošli put nisam našla ni Lidl. Ne, ove zotićemo Reve ako ne bude u netu. Pa hajmo u netu sam nako da vidimo šta ima. Pa da idemo, da ne uzmemo ništa. Ne, uzet ćemo ovo što treba, što nađemo sve za spiska. Hajmo, pa ćemo se onda planiramo počastiti bureko. Pravit će nam Dijana burek. Ja. Ajmo. Kad se sa njim sivim zubima hu, kušnik. Ne izlazim iz glave. Aha, ona, ja vidio sam sad. Sad ću biti klem po ovom masku. I'm a clean pop. Evo, ti što odmah voći? Krofne. Ču se očut šta ispod ove maske. Pa nemam pojma. Valjda ćemo se čuti. A što ih nemaju? Ma gdje, hejde, šta je jasno? Evo ti ovdje cijene. Dobro, ali treba da bude. Koliko grama? Šta je ovo? 200 grama. 120 grama, 2 eura. Brže vam treba. Ajde, prošaj tamo. Ajde, ja. Prošaj tamo. Ajde. Uzmi koji krušku. Banane. Ali ima opakovanje kako da nam je da vidim kako. Pa ne, već uzmi te. Ne, ne, piše da vaga je za nas na kasu. Put je da kontrolišeš sebe kao... Aha, koliko hoćeš. Ili popis, izvagaj se ga. Šta ćemo, od voća muramo još banane. Eto tu banana. Už naranč. Pa voćemo. Ali nećemo mandarine, ha? Neće. Eto tu neke naranče isto imaju. Evo su mandarine dvije. Sorry, oran... 2 eura, te 2,49. Ono su ti mandarine. Te su 2 eura. I paradajz od krastavaca.
Što mi... Da. Šta? Možda su one sočnije. Pa uzmi, šta je pol eura razlike biti. Hoćeš, hoćeš sad? Pa ne, ali što više, ne znam, banana. Banana, još, ma još šta je. Uzmeš... Ne, proći će, pa mi još jedan krug. Uzmi odmah jedan bunt, da zaboravit ću. Reci, ono. Možda bio. Imaš ti svuda bio i ne bio. Možda nije na istoj polici neko. Gde još cijeni? Eto, uzmi šta dole, nama je sve jedno. 1,5 €. Pa ne treba meni samo jedno. Halo. Halo. Hajmo sad ovome. Hajde ću se ovom slatko za... Da li ovo pravi? Jesu. Čuvarku će. Pa uzmi jednu malu. Ču malo bijelo. Nisam ništa. Uzme samo jedna ove paprike. Moram sad opet krug nabrati. Mi ćemo prati krug, ajmo prati. Thank you.
Gdje ti je spisak? Evo ga ovdje. Pa znaš od prilike. Pa znam, sve to što prolazi mi ne treba više. Pilat filea. Evo čitio nagjeta. Uzmi. Sjedi napred koliko, 5 eura ima čova velika pjesa. Kilo. Ne su upakovane. Uzmi dva pakovane. I dobro za kebab meso, kilo pa. Ove strane ovu sam svu profulala. Pa puno je za vidjeti artikala. I onda kad uđem kuć, kad gledamo video, ja kažem, ovo je video ono bilo, ono bilo, sve prošlo. A da sireve i ne gledam, jedino putera koji ćeš vidjeti. Ima neke povrća za prvi, tako. Što si rekao mi da ne gledam? Putere. Neću mi to imam. Pileće. Evo, brate, kad vidim u vodi, isto embrioni. To sirom. Sir? Pa ne znam. Vidio ovi sirevi, ajdine, kalas. Mislim da imaju razne ovi parka iz turskim radnim. Uzmem jedno ne hreno, 2 eura. Pa uzmi, hajde. Nebitno koliko je, nego što je... Meni to nešto u vodi. Ja sam probala ovog obraz. Hoću jednu tu, uzmi nam pa šta je tu sama. Evo. Rekao mi je neće hrenovke, da mu ne stavljam. Da mu ne stavljam hrenovke više. Pa sadlo. Vid koji je izbor ovih... Na koji su da. Tamo sad nešto. Vid koji su tako manja. E, imaš ove... Što uzimamo? Ja, ja. Kako sam jedu se možete? Nijelo nije gore. To mi je sad on akciji. A ja, ovo je sigurno puretina. Ovo lijevo i one će vam. Evo će vapi. Da uzmi te. Sigurno ne valja i ništa. Pa uzmi da probamo. 2,79 ovo pakovanje. Vidi XXL, dobro, ono kad odladiš.
Učiš si njega. Hoći će vape. Uzmi jedne da prvo. Eko, ako mislim da... Što da vape zapravo? Aj, povuci. Evo vi čabova, kako se zovu? Škam. Jesu tu škam, jesu. Jesmo piletno proslao? Neću, imam ja onaj... Evo ću ovdje pileta. Dva pakla filea. Čekaj, vidim koliko je ovdje pakla. Ja profudijena, idem za tobom. Ne, idemo gore sad, krenu smo da. Ajde, molim te, krenu. Da, nać kapu, odavde, hajde. Koliki je ovaj kapiju, kesice, šta ti odat treba ljevat? Vidiš, ovdje ima deka neki. Evo neki saksija. Evo i plastična, kad je ne baci na plafu. Evo je čarapa, štrampli, šta je ovo? Čarap. Neće naš, gore je kas. Ajmo dol ponovo da nađemo kafu. Ajmo odavde krug na. Eto ti kafe, dolijam si. Čajevi kafu. Ako niko nema tu kap što ti hoćeš? Ima ribe. Ti nisi sanjala? Ne. E, ovo, ovako da uzim. Gdje uzim materi te odatle? Koji? Što ja znam koji?
koji se piju. Zvaj, rekla ti je, je 5 puta imati ponavlja. Onako ove dvije i ne može nestati. 4-5. Ufa, što mi se spava. Da uzmi još. Znaš da evo spominju male ove. Zar tu imaš to veliku? Neće on veliku. Aj uzmi. Aj puno mu je. Pa uzmi još jajni. Pa piće je puno, neće puno. A uzmi još jedno. Kupala sam još bebe, one maranice moje. Pa gledao sam, ne vidio ih. Ne vidio ja njih. Moram šampon. Što ćeš proći? Kak' je to jasno? Šta je? Nemam pojma. Ne, koliki je jazd, koji je organ. Može se pokriti njih. Hajde dole pa lijevo. Hajde dole pa lijevo, šampuni su na ovo, jel tam iza? Moramo li čips uzeti? Evo ovaj ću. Ljude, a pa tam je li snižen? Pa ja. Tu je sve 30% snižen. Šta je s tim? Ne, gledam, koliko je. Već šta dole ispod stoji? A dole je to je rana? Ne znam. Ovo je igrač. Ovo je stara da pula. Je. Neki šampon, ali to si ga nešto nešto. Šta je opet narad tarigu zapuhao? Da se neće zaratit sam. Dobro kako je kao tet moj. Gat će.
Kupat će ono materijal. To se znoji? Ne. Evo šampuna. Ajde. Ne vidi ti šolja, jel? Jel si vidla? Kako je šolja? Ovo je za kafu. Ovo za sjeckanje. I to za sjeckanje, to za kafu. Za ove šoljice. Ne valja i šolja, ništa. Viš ima i pustoj. Ja ću ko moj Imran. Nisam, ovdje nisam uzela nikakve. Hajde, nađi šta dobro. Ne prvo šampun da nađi. Karam su dobre. I obavezno ih uzmi sebi. Ma ja šta ću? Ne šta da uzeti. Ma ja šta ću? Jeeeet. Ja šta ću? Možete samo desni oprat gore. Daj pa. Oj, dobro. Htjela si salata neku? Ja. Ja i napokon pregledaj spisak. Pa ne, a šta? To je to. Još što mi mirše nešto na mentol ovdje. Gdje za cuka, za kučića. Mesa. Šta je? Ja mislim da je tepsija, ono led ras. I ja sam mislila da je tu tepsija. Vidi ove iz Turske radnje. I ove. Veliki, čekaj, mislim sam veliku teglu. A ovdje su sitni kornišone. Nemoj nam krupni krasni, mislim sam veliku teglu sitni. Pa ja, zato su mi došle onaj, nema. Dobro. Velike tegle su veliki krasni. Ja sam poželio feferone, ali odmah me stomak zeznim. Pa imaju možda što nisu ljute. Evo ljute. Mild. E, uzmi jedne. Jes? Jesam. Hajmo.
kasu. Kim berne? Kako rako možno? Hallo. PB-Karte? Nee, Deutschlandkarte. Nee. 70,71 Euro sind das bitte. Diese Woche wird noch mehr gespart. 10% auf Geschirrreiniger-Tabs der Marken Somat, Finish, Priva und Respect. Schnell zugreifen und 10% sparen. Okay, tschüss. Ciao, ciao. Zug? Ja. Hast du Diana? A ja, hoću. Vrat se ja. Bili smo ovdje na početku, uopšte nismo išli tamo na piće, znaš. Zašto? Gdje voće kuće tamo iza je. Danke. Ich habe das jetzt schon ganz oft gesagt, weil die nachgefragt werden. Ja. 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 Einen schönen Tag wünsche ich dir auch. Dankeschön. Ja. Tschüss. Tschüss. Ja, ich habe vergessen. 6,58 Euro. Hallo. Hallo.
Okay. Tschüss. Tschüss.